Pa znaš kako, sine, nikako, tako bolesna. Idem pa kupim drva na ulici, na kanti, tako. Šta mislite o cijeni drva? A? S obzirom da su drva 12.000 metar, mislim da to nije povoljno, možda struja, eventualno. Ništa. Pod ćebe i organ, šta da kažemo drugo? Tokom ovih letnjih dana možda ne mislimo mnogo na zimske, ali približava nam se grejna sezona, sa njom i mnoga pitanja. Kolika će biti cijena gasa i struje, da li je isplativije grejati se na drva ili ugalj i kako planiraju da prezime, pitali smo naše sugrađane. Kako se vi grejete? Na gas. Šta mislite o tome što skaču cijene gasa? Ne mislim ništa, dakle god ga ima, dobro će biti. Koliko god da bude, grejat ćemo se. Kažem. Mislite da će ga biti dovoljno? Biće, ne sumnjam. Ne planirate da menjate način na koji se greje? Ne planiram ništa. Imam i prostora i za čvrsta goriva, ali ne planiram ništa. Ostajem na gasu i dalje. Ne verujem uopšte će biti neke nestašice. Malo je više, samo prevolčana priča, ali grejat ćemo se koji do sada. Kako se vi grejete? Na drvo. Da li mislite da će biti dovoljno drva za narednu sezonu? Pa, ja mislim da će biti dovoljno. Ovo što sam uzmem, ja uzmem 10 metara trošim, a uzmem 12. To tako, za svaki slučaj u rezervu? Da, svaki slučaj. Šta mislite o cijeni drva? Cena sad je stvarno prešla sve granice. To 100 evra, mislim, po metru, to je mnogo. Mislim, onaj koji ima 20-25.000 penziju, taj ne može to da kupi. Grejem se na gas. Šta mislite o tome što raste cijena gasa? Pa znate šta, mislim, sve raste. Svaki put kad odemo u prodavnicu, drugi su cene. Znači, očekivalo se da će i cene energenata otići gore. Da li možda planirate da promenite način? Ništa ne planiram, vidjet ću kako bude, tako ću se prilagođavati uz put. A šta mislite, šta je najpovoljnije trenutno? Pa ne znam, zaista, s obzirom da su drva 12.000 metar, mislim da to nije povoljno, možda struja, eventualno. Ali i cijena struje raste? Pa raste, to kažem, sve raste, ne zna se ništa još, vidjet ćemo. Nisu skupa drva, ono, za razliku od plina. Mislite da povoljnije greti se na drva? Povoljnije. Šta mislite o tome što skače cijena struje? Ne znam šta bih rekla, stvarno, mnogo je, premnogo. A šta mislite o onim restrikcijama o kojima se govori? Ni to nije dobro uopšte. Na svakih 6 sati nas isključuje, ili tako? Ne znam šta da kažem. Nemam reči. Da li ste zabrinuti zbog toga? Naravno. Svi smo zabrinuti, ja mislim. Trebalo bi. Da li planirate možda da promenite način grejanja? Pa razmišljala sam, ali sad god se okrene, nisam kupila drva. Grejem se na peći, dok kupim štvoret, dok kupim drva, ništa. Pod ćebe i organ, šta da kažemo drugo. Kako se vi grejete? Na drva. Mislite li da će biti dovoljno drva za sve koji se greju na taj način? Ne verujem. Ko ima para, taj će kupit, ko nema. Kako će se snaći, ne znam. Šta mislite o cijenama koje rastu, gasa, plina, struje? Pa, sad radim, situacija je takva i u svetu i kod nas. Da li misli da će biti dovoljno zaliha gasa, recimo? Pa mislim da ipak trudi se vlada, da obezbedi, mislim da će biti. Bačkopalančani su zabrinuti za predstojeću zimu, ali ipak veruju da će ogreva biti dovoljno za sve. Cena drva vrtoglavo je skočila, ali ipak oni se najčešće opredeljuju za tu opciju.